Vedi qua. Vedi. Vidi. Vidi kako mi igra lik protiv mene savršeno. Ukoliko želite da kupite povoljne Minecraft premiume kod mene, obavezno mi se javite na Instagramu ili na mom Discord serveru. Preko 50 zadovoljnih kupaca, dokazi sa kupcima, sve legit, imate česta pitanja da proverite. Shop vam služi kako bi vas obaveštavao dalje otvoran ili zatvoren, tako da požurite kogo hoće da kupi i poruči. In stock je trenutno, kao što rekao, za bilo kakva pitanja mi se obratite na mom Discord serveru ili na Instagramu. Hvala na svemu, a mi idemo u klip. Vetrove baš luje. Ja sam taj, crna maska, crni kačket, nigde nema me. Sad se klinke vrište, a petove. I posljedno dobrodošli u novi klip i novu epizodu na Majmenu, tako da možemo da krenemo. Dobrodošli, gdje ste vi, meni igramo. Kao što možete primetiti, UFC meetup u 2024. godini, znači još uvek sve radi. Tako da, vidite naslov klipa, ne znam koliko ćete im verovati, ali da, i to se dešava. Vratio se MCG, rade na njemu, vratit će se Mindplex i vraća se Ultra Network. Brate, ako mi ne verujete, uverite se sami, znači u opisu imate njihov Discord, znači Ultra Rip, tako nešto im ide link, okačit ću znači link u opisu. I eto, jednostavno da vas obavestim da se vraća Ultra, ušao sam tamo, ne znam kome je invitao, da li Ovner, da li ne znam šta, da li mi rank i to je to, čekamo da izađe tamo, pratite notifikacije kad šta izlazi, kad će uopšte da izbace, da otvore server i tako dalje. Ima dosta igrača, video sam dosta membera, tako da sigurno je to je taj server. Ne znam kako se vraćaju, ne znam što se dešava, ne znam ni ko je vlasnik, ne znam ništa, ali 100% se vraća Ultra Network, tako da tu je UHC, tu je sve, a tu je i lik, znači ne znam, ja sam samo došao da vas obavestim i moj challenge, čekaj malo, nemoj da mi geplaš, aj olin, brate. Challenge, ne, ništa, šalim se, brate moji. Lajkujte video da bi ušli u recommended prošli video, skupili smo 100 lajkova i hvala vam puno. Ajde ponovo da skupimo 100 lajkova, znači kakav hype, vraća se Ultra, braćo. Udarite like, 100 lajkova moramo da skupimo. Ček, ti si me sleđa napao, ali ne, povuću se malo ja. Ja sam samo full iron dobio. Džiki, ubite ga, tako je, daj ovamo, daj to, beži odavde, ćao. Ništa nisam skoro skupio, ali nema veze, imam sharp 1, sharp 2 imam ja. Ja sam samo full iron, to je problem. Znate što je još veći problem? Danas u 12 nije bilo klipa, sada je 6:10, moj plan je da ovo snimim, da vam izeditujem i da izbacim u 8. Kako ću stići i da li ću stići, pitanje je, challenge da sad fightam full diamonda, ne znam, sad ćemo vidjeti, ajde dođi full diamond, ajde te vidim, aha, sad kao ti što si full diamond, ti si kao bolji od mene, to je dobro, pa jes bolji brate, vidi šta mi radi, ja sam ovo full iron ko sirotinja brate, daj nemoj tu da mi radiš. Bow ćemo malo na njega i da provamo da ga ubijemo, volao bi da, šta bi voleo, brate, uništava me lik, joj ne mogu full iron ništa, zašto sam dobio ovako loše stvari, zašto, da li prihjedi da ga samo olinamo, da, to ćemo da uradimo, ajde, i nije u lavu, ništa nije uradio, daj brate, šta mi radiš, ne mogu full iron ništa da uradim, ne, nećemo dalje, idemo još jedan game, moram što prije da završim, ne sme klip dugo da traje zato što moram jednostavno, brate, da... Moram da što pre sve odradim, da izeditujem, izrenderujem, da se klip izbaci. Da li to može do 8 da uspe, ja ne znam. Ali ne želim taj daily da prekršim dok još uvek vam snimam daily. Razumete. Tako da jako je teško sad, kritično mi je, kritičan sam. Mislio sam da ću danas da prekršim daily skroz, možda ga i prekršim pošto ovo pitanje da li će sve da izađe. Ovo je sve plan moj neki da izađe u 8. Ako ne 8, možda onda da izađe u 9, a? Stižem sigurno u 9, ali zašto dobijam ovako loše stvari, bože, zašto sada kada moram da požurim sve, da li izaći i ući opet, čoveče, ne znam, da, to ću i da uradim, izaći i ući ponovo, pošto ja ove stvari ne mogu, brate, ne mogu da shvatim, vidi, čemu, aj nema veze, ajde ponovo ću ovo, ponovo ovo, dva pisa, najodvratnija pisa, ali nema veze. Ajde announce ponovo, da uđu ljudi i da probam da vinam ovaj game, znači samo da klip, ako klip bude trajao dugo, više od 10 minuta, ako bude trajao 20 minuta, 30, pa pozdravite se sa dailyjem, brate, neću ti se da izbacim danas, tako da moram što pre i da pazim i da odigram lepo, znači ajde, molim te pomozi i brzo announce uradi da uđe što više ljudi, trebaju mi dosta ljudi da ih ubijem, da bi mogu da se stekujem ovde ikako, ako je moguće, hvala, ajde sad naleti da vas vidim. You say, why did you invite me? Pa da bi ušao, možda slučajno, a? Sad nek počne igra, a ljudi nek ulaze i dalje.
Sad vidim da li će u specu. Evo ga, ušao je u spec. Ćao, ćao, dobra fora. Ne, nećemo budemo takvi, nećemo. Loše to. Loše, brate, loše. Dođi vamo. Ko da dođe kad ne vidim nikog? Vi koliko ljudi je ušlo, a nema nikog. A, evo je ekipa, evo je ekipa. Dođi, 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 dođi. Ja ću ga geplom za svaki slučaj. Ovi timuju na njega, jel? Pa da, oni timu ili ne. I zašto ja da fajtam lika koji je isto stekvan ko ja? Zašto se ovo dešava? Ili? Oni timuju. Ne dirajte ga. Ti si mrtav. Tako je. Daj vamo to, daj vamo to, daj vamo. I skupi to, sklanjaj se. Daj mi to, može i to. I juri onog tamo gospodina. Ne, I use cat. Šta ti use? Juri njega, dođi vamo, brati. Ja tebe moram da bijem. Koliko još imaš? 3 sekunde, 2, 1. Ajde, to je to. Olinaj ga, olinaj ga. Trebaju mi tvoje stvari, ljubite, brat. Dođi, dođi, dođi. Mrtav je on, mrtav. Nije mrtav. Geplo. Mrtav, mrtav, tako je. Daj vamo to, daj vamo to, daj mi full diamond. Sharp 1, power 2. Dobro smo se stekovali. Da, ti mene hoćeš. Totalno nejavno clean, brate. Totalno nejavno clean. Dolazi vamo sad ti. Ti bezobraznik. Šta si sve rešio da... Vi. Pa no clean je, brate moj. E, više nije. Sad dođi, ti si mrtav. Znači, znate koliko ja sad tryhardam ovde? Stiskam levi klik i sve s noge. Tu je dobro. Neću ja previše pričam. Lajkujte samo video da bi ušli u taj recommended. Nemoj da zapinješ, Ivane, sad kad ne treba da zapinješ. A, bow, da. I onda? Aha, i onda? I onda ću ja da se bow boostam, da mu dam taj hit. Ponovo. Još koji hit i on je mrtav. Dobi taj damage, neće dobio damage. Boostaj se, Ivane, onda hitaj ga i završi priču. Hvala puno, vrate moj. Nisi trebao ovo da mi daješ, ne. Nećemo se gubimo previše. Ko mi to uzima stvari? Ti, buđavi mali. Vidi ga. Što najče, ubit će me. Šala, bratić moj. A možda se i ne šalim. Da, dobra fora. Čemu to sleđa, brate? Šta si ti uradio? Dolazi vamo. Joj, kako ja njega dominiram, bratić moj. Pa ti si zapeo. Aaaa. To je samo zato što hoćeš da klinuješ. Sharp 3, power 2, power 1. Ovo sklanjaj. Daj mi taj sharp 3. Ja nemam... Vidi ovo. Vraćaj mi nešto. Vraćaj mi to, power 1. Ne znam što da bacim, nesposobni. Trebaju mi strele, želim te strele. Sharp 3. Gdje je sharp 3 ovdje, alo? Bilo su dva sharp 3 sorda. Bravo, nećemo budemo toksični. Sharp 3, evo ga. Ovo je jače, brati. Ovo je jače, ladno. I ja nemam full diamond, ja sam gotov. Možda. Čekaj, šta sad radim, u panici sam. Da napravimo power 3 bow, aha. Power 3, braćo. Pošto volim da budem stack one steam, dobro. Loše, brzo se stacku, Ivane. Brže malo, daj mi taj prot 3. Hvala puno. Mi možemo baš lepo da izgubimo ovo, zato što nismo lepo stackovani. Jako slabo stekovani. Ne, loš je healing, brati. Loš je healing. Šta da radim sad? Power, brate, sva. Ne sjećam se ovo. Brate, koliko killova i da... Šta su radili sa armorom, brate? Šta su radili? Ovo, daj mi taj prot 3. I šta sada ja radim, pametni moj, brate? Imaću spare jedino prot 4, što je okej. Ali leggings će ja mi puknu i ovdje će biti rip game, verovatno. A što sam ja tako negativan, brate, sad ćemo ide... Ne, šala, brate moj, šala, ćao, doviđenja. A ti misliš da me ketnisuješ, da. Aj, beži tamo, brate, dosadan si, brate. Daj vamo to, može voda, volim vodu. Šta hoćeš? Čemu? Jo, jedino što je on full diamond, brate, jedino je to frka, brate. Jedino je to frka, inače ništa problem nije, kao ništa. Imao sam, znači, koliko sam stvari imao i ja sve pobacao, brate. Zašto, brate, sam to... Jao, ja sam van i van sa njim. A daj, brate, neće da traje fight toliko dugo, jebi. Ne, neće vam psujemo. Lik je malo... Lik je zastranio, jebati. Lik je ono zametak, brate. Evo, nemamo mu ništa. Nemamo ga pogodim. Da ga pogodim, brate, uopšte, vidi šta mi radi. Brate, nerviram se. Nije dobro, brate. Nerviram se, sve ću ja razlupam, zahakovat ću ti, brate, i izgubit ćeš, brate. Vidiš šta mi radi lik. Joj, kako si naporan, brate moj, kako si naporan. Joj, ne mogu da te podnesem. Organski ne mogu da te podnesem. Organski, ali nećemo budemo toksik. Ajde mi da nastavimo da se fajtamo samo. Dođi vamo, dođi. A daj, brate, all in.
Juj, kako ne, nećemo da radimo ovo ovako, brati, nećemo. Vi kako je naporan s ovim bolom. Pogodi ga, Ivane, a mogu jednom da ga pogodim, hvala puno, to volim. To volim, bratić, to volim da ga gađem, brati, ti ne umeš da nategneš bol do kraja i to je to, nesposoban si loš, aj ćao. Okej. Uf, lik je baš je sik. Baš je sik, brate, ali ćemo ga bijemo, fajtat ćemo ga. O, ga. Šta radi, brate, vidi ga. Vidi kako mi igra lik protiv mene savršeno. Kako ovo volim. Obožavam da mi zapadne ovako lik. Još će leggings da mi puknu. To volim, bratić. Ugasilo mi se snimanje. Ne znam zašto mi se... Ja, ugasilo se snimanje dok sam ispamovao ovo. Super. Aj, fight, bratić. Fight, moramo fight, ne smije nas maši. Ne smije nas pogodi još, u stvari. Ajde. Doći. Okej. Ajde, doći. Uf, ne možemo, braću, ne možemo. Ugasilo mi se snimanje jer sam iskucao ono na tastaturi loše jako. I jednostavno to je to. Da, ne možemo. Ja, ne možem. A gotovo. Pucio mi leggings i to je to. Nije dobro, brate. Baš nije dobro, vidi ovo. Džabe mi healing, džabe mi sve kad nemam full diamond, brate. Baš džabe. Baš ono džabe. Omg. Joj. Ovo je neki moj burazer, brate. Moj burazer. Vi. Joj, kako ovo volim. Uf. Nije zdravo za moje zdravlje. E, ali što najče, možda mogu i da se vratim. Če da vidim. Če. Aj polako, imam healinga. Da igramo do kraja ako ništa. Ali ne mogu ga pogodim, brati. Ne mogu ga pogodim. Ovo što je ludak bio na 3.5. Ne da bi da mu priđem. Ne, Gepul. Gepul, Ivane. Gepul, povuci. Povuci. Gepul. Gepul. Au. Povuci. Aj fight, tuci me, brate moj, tuci me, nemam leggings, bratić, nemam leggings, ljubite brat, pametnog, tako, nemam leggings, to, fajtaj me, ugasio mi stogl sprint, uf, ugasio mi stogl sprint, ali ne znam šta je problem njemu, ali nema healing ili šta, brati, ne znam, au, ja ne znam zašto mi zapadne ovako likovi, sad kad ne treba da mi zapadnu, brati. Sad kad ne treba mi zapadnu. Nemam ni blokova, ni ništa. Uf. Nije zdravo, ne da mi da mu priđem. To je loš. Uf. Ne može. A nemam ovaj, kako se zove, pickaxe da se odbacim. Da se prikrijem tamo, ne mogu ništa. Ne da mi, brate, ništa. Ajmo. Nije mi dobro. Dobit ću bolest, bratić. Povući se, ne možemo, brati. Ketni se uveće me. Oh my god. Ovo, daj taj prot 4. Jepul. Uf, bratić. Ne mogu ga pogodim. Uf. Tako da ja se nadam da ste uživali u još jednom Minecraft videu, ako jeste, ostavite taj like, pošto ne mogu ovaj Minecraft igricu. Hvala na svemu i uživajte do sljedećeg klipa. Pozdrav.